I da krenemo, dragi gledalci, sa razgovorom s našim dragim gostom, doktorom Daliborom Daničićem, koji će nam govoriti o ideji koju je započeo, da vidimo dokle se stiglo sa idejom koja se zove Građansko novinarstvo, Ultra trkaču Srbije i svemu onome što nam bude iskrslo kao tema. Pomaže Bog i dobrodošli u studiju televizije Hram u emisiju Razgovornik. Bog pomogu, Savo, hvala na pozivu. Prvo u 2023. Jeste. Nadam se da će ih biti još, jer uvek iz kuhinje građanskog novinarstva izlaze raznorazne lepe teme i lepi običaji koji uspevate da zaštitite od zaborava širom Srbije. Pa možda vas ljudi više povezuju sa ultratrkačem, koji je onako jedna poznata ideja koju ste započeli pre nekoliko godina, ali ajde da malo naše gledalce upoznamo sa građanskim novinarstvom, jer je i sam naziv u vašem slučaju jedna vrlo interesantna konstrukcija reči. Pa, hvala još jednom na poziv, ako mi veruješ, samo ja ću na ti sam sa tobom, pa nemoj zameriti. Onda ću ja reći na ti. Jedino kod tebe i dolazim, ono, da volim da dođem, jer ovde bez smetnje mogu da izgovaram reči poput Bog, Gospod, Bogu hvala, slava Bogu, a da se neko ne štreca preko puta mene. Pa, znaš kako, sad te moram i razuveriti, zato što Ultra Trkač jeste prepoznatljiv kao zajednica i to je, da kažem, nešto najtemeljnija zajednica na ovim prostorima. Mislim, neskromno je, ali tako jeste to. Ljudi koji su imali dodira mogu da posvedoče o tome. Ali ono što ja radim kao ja, mislim da većinom ljudi prepoznaju više građansko novinarstvo. Jer ne zahteva preteran neki napor. Ono što smo malo pripričali, možda sediš u kolima da odslušaš, tebi posluži to kao da si se umio, taj neki razgovor ili ohrabrenje za ono što tebe trenutno muči. I onda mislim da mnogo više ljudi, čak se neki ljudi došli u Ultra Trkač tako što su negde malo googlali pa pogledali šta je to, kakve veze ima jedno sa drugim i onda su došli. A samo građansko novinarstvo kao građansko novinarstvo nastalo je pre 7 godina. Isto iz te moje neke želje da nađem što više svedočanstava da je moguće. Opet isto koji Ultra Trkač, to radim besplatno, znači o svom nekom trošku. Uvek su tu prijatelji da pomognu, da li, ne znam, prijatelj Aljoša spremao sa autom ili Žakula da auto ili... Sad da ne ulazim u te neke detalje, to... Ima na početku svake emisije. Jeste, Bogu hvala, ima tih ljudi koji pomažu, a traže jedino od mene da ih ne pominjem da su pomogli, ali mislim da je bitno pomenuti te neke ljude. I od starta je ta ideja bila, ja sam to nazvao kao neki izvod iz knjige besmrtnih. Opet, možda malo pretenciozno, ali ja sam to više puta govorio. Kad bi ja sve svoje ultra trkače i ljudi koji sam intervjuisao, većinu njih, da kažem 99% razgovora ja bih ponovio, kad bih postavio na jedno mesto i kad bi zaspao i probudio bi se, ja bih mislio da sam u raju. Jer to su stvarno ljudi koji sobom svedoče evanđelje na prvo mesto. Čak i oni koji nisu svesni da to rade, koji možda se deklarišu da i ne veruju ili ne veruju do kraja ili nisu liturgijski u veri, sobom svedoče to. I onda, Bogu hvala, malo po malo, tu ima najrazličitih ljudi, od ateista, muslimana, do pravoslavnih episkopa koje sam intervjuisao, do poslednje, evo sad mi je nešto zanimljivo, mada tako se i namestilo da sam tri, četiri, stvarno najbolja ikonopisca i freskopisca koje imaju na ovim prostorima i šire, uspeo da intervjuišem, to je da uradim razgovor sa njima i samo sam zahvalan na tome, jer to su ljudi koji, ako izuzmemo i to što umeju, i za to što su umetnici, je lepo da mi ništa ne kažu o tome, je lepo da ih poznajem. Jer sobom svedoče neke muke koje su proneli, neko svedočanstvo, neko odbacivanje, neko negiranje, čak smo i neki ljudi i zajedno, mislim, i ti si mi preporučio poslednje Branka Raduljkovića što sam intervjuisao, to je muka jedna velika, ali i velika radost na drugu stranu. I onda malo po malo, tu se stvarno nakupilo dosta razgovora, čak i za neke koje ja ne smatram, nisu meni nešto preterano, da kažem, nezanimljivi, nego nisam osetio to nešto što su drugi osetili, dobio sam zahvalnosti bukvalno da im je možda spasilo život, nešto što su čuli. Tako da, slava Bogu, ide to dobro. Meni se sviđa ta konstrukcija građansko novinarstvo. Obično se to građansko nešto vezuje kao da ne pripada svima, već samo nekima koji sami sebe nazivaju građanima, a da ovi drugi to nisu. A opet nekako mislim da je to jedna široko postavljena reč građansko i da zapravo pripada svima koji suštinski poštuju i cene onog drugog sa svim svojim razlikama koje
taj čovjek jeste ili žena, nebitno. Zbog toga mi je samo ta konstrukcija nekako u pravim rukama. Pa i to je ono zanimljivo. Naprimjer, što su malo oštrije, da kažem, desno, ako to može da bude, oni me pitaju pa što građansko, onako malo ih podsjeća prvo kad vide na neku građanštinu, to jest na malo građanštinu. A opet ja mislim da i ovi drugi koji se deklarišu to, kao da su striktno samo oni građani, mislim da me oni malo i ne vole zato što sam im zaokupirao taj sam naziv. A mogli su oni da pa nisu izgleda dovoljno istraživali. Banalan je primjer, zato što je 2014. godine to bio start-up posao u Južnoafričkoj republici. I moja prosto ono razmišljanje majmunčeta koji zna da sabere 1+1 jeste da će se ta reč koristiti kao ključna reč. I prosto samo iz tog razloga sam uzeo građansko novinarstvo jer sam verovao da će se koristiti ta reč pre ili kasnije. I zapravo, ali taj njihov izvorno, kako su oni to zamislili, to je neka poludbaška priča da ti na tim platformama možda podkazuješ, da prijavljuješ, da cinkariš i ostalo, a ovo sam ja zamislio s početka da bude veći broj ljudi aktivan, da može to bude kao neka platforma gdje će, ne znam, neko iz Niša poslati snimak promocije neke knjige ili snimak nekog koncerta klavira ili ne znam nija šta, ali ne znam, mislim da to malo nije realno, ipak je to moja ideja. I ne treba, ja sam s početka nervirao, ono, kao i svaki ono nadobudni čovjek, što se ljudi ne uključi, što ne prenose. Pa prenose ono što oni mogu. Tako i je. To je to. I onda sam... Ali mislim, izvini, da si bio zapravo, kako su malo pregovorili, ima jedan koncept, pa da si da dobio malo ispred tog koncepta koji je tada bio zamišljen iz razloga što zaista ljudi to mogu da rade. I da ih to ne košta ništa, pogotovo u svetlu današnje tehnike koja zapravo sve to omogućava. Pa jesu. Znamo da na zapadu ljudi su novinari, snimatelji i ljudi na zadatku u jednoj osobi. Što to sada ne bi moglo da, eto, vaša ideja o građanskom novinarstvu zapravo da to što ste započeli, generalno što je započeo 2014. možda sad dobije 10 godina kasnije svoje ostvarenje, možda je tada bila ispred onoga što je zapravo, kako su ljudi razmišljali tada? Pa znaš kako, od tad sam i ja dosta napredo, tu mi pomogao i Boško Ćirković Škabo, koji radi sa mnom i ovaj Ultra Trkač i sve to. Od njega sam naučio, onog momenta kad nakačiš nešto, ti sa tim završio. Ja se više ne osvrćem, ne obaziram se, meni je drago, jer stvarno su mi blago, ono, evo, blago mi je Rada Nestorović, što sam upoznao prošle nedelje, ja vjerujem da ću ostati prijatelj s njom do kraja života. Blago mi je bio pokojni Milan Tucović, vjerujem da ću s njim ostati prijatelj. Sa mnogima se čujem i viđam, Mati Stefanido, ne mogu da odem na Kosovo, da ne shvatim u manastir Brnjak. Ali to su, mislim, imam mnogo mistifikacija, mene je malo i sramota neki put da kažem, evo, bio mi je ovdje i naš reditelj Dušan Nestorović, on je kuvar, napravio dva vrhunska dokumentarna filma, Dani divova 1 i 2. Ne znam, evo, pre neki nas nešto slao kao primjer predavanja koje sam u sklopu građanskog novinarstva organizovao na Košenjaku, pa nam je bio Bazdolj, pričao o Andriću, taj dan sam ja snimao njega, postavio mu pitanje, snimao publiku GoPro-om i podigo drona da snimim sve. Nije ni primetio čovjek da sam se pomerio. Mislim, ne bih stvarno da ulazim da je to sad nešto, pritom to sam izmontiram. Evo sad smo išli kod supruginih dole rođaka, to je brata od strica na svadbu. Idem na svadbu, znači to je put koji se prelazi do Zubinog potoka. Uradio sam 3 intervjua. Jedan, ovaj, što si mi ti preporučio, drugi dole u Mitrovici i treći u povratku iza Kruševca nešto. Tako da, pa kako hoće čovjek malo dodatno nešto da se angažuje, može. Ali opet nije ni to poziv da se svi uključuju. Mislim da smo živimo u nikad blagoslovenijim vremenima. Da mi imamo mogućnost, sam ti malo preko, mi smo isto to kad smo krenuli na Kosovo, pa mi se sam YouTube u kolima nastavio da pusti mi psaltir 4 sata. Ja sad razmišljam, ko je od car, ono, sedeo je 4 sata, to snimio, zakačio, i ja sad sedim u kolima, uživam i slušam, ono, psaltir. Tako je. I Bogu hvala, ono, čak možda to nije, ono, po nekim svetotačkom predanju, možda nisam se ja dovoljno uključio, ali svakako bolje to da slušam nego vesti. Jeste, i dobra stvar, što kažeš, jeste u pitanju mogućnost da tehniku koristimo na pravi način, iz razloga što svi kukaju na loš medijski sadržaj, a generalno u mogućnosti smo i da ga kreiramo donekle, pogotovo dok postoje te platforme gde se
takve video materijali mogu kačiti, a neko može da ih sluša. Jer generalno ni ti ni ja nismo u suštini sveta u kome se nalazimo. Just. Pa kažu tamo negde, ja mislim, ono, sad ću pogrešiti vjerojatno, da li u žitnjima svetim, da ćemo u jednom trenutku primati po 100 proroka dnevno u našu kuću. Ja to vidim kao ovaj YouTube. Jer evo, ja dok sam dolazio ovde, slušao sam od sinoć predavanje iz Podbojna, od Sarafajla. Sad kad se budem vraćao, završit ću. Do kraja to, na treningu ću slušati možda Jordana Petersona, posle ću slušati opet nešto. U principu, ne znam da li sam pametniji, ne znam da li sam bogatiji, ali definitivno ono što je bitno, nisam zatupljeniji i nisam pogrešno informisan. To jest, nisam informisan uopšte, ono, za te neke stvari. Jer to sam isto, baš sam... Nešto sam malo bio revoltiran posljednjom karikaturom ovog Dušana Petričića i prošle godine sam, kad je onako ružno crtao patrijarha, ja sam napisao neki malo oštriji tekst koji su i objavili neki ovo ono i sad sam napisao u formi pisma obraćanja njemu i izvinio sam se čovjeku i rekao sam da više neću da ga pominjem nigde ako ga pre toga ne pomenem u molitvi. I mislim da ne treba stvarno nikoga i ništa da pominjem ako pre toga ne pomenem u molitvi. A s obzirom da sam krš molitvenik i da nema od toga ništa, držat ću se ipak onih stvari koji mogu da mi posluže malo duše. Ovo ne bih ja ulazio u te neke stvari. Mislim da kad bi pričali samo ono, ne ono čak ni o čemu znamo, nego zašto se molimo, mislim da bi ovaj svet procvjetao naprasno. Kako se postaje gost građanskog novinarstva? Koji su parametri koje uzimaš kada nekog ugostiš? Da neko sve doći istinu. Da sve doći istinu. Ja, na primjer, sad sam bio kod Maja Kovačević, bila vam je ovdje na hramu, 11 dece, 39 godina, a ja nisam intervjuisao zbog toga, jer onda bi mogao da idem po romskim naseljima i da tražim ljude koji su rodili mnogo dece, sad da me površno ne shvatiš. Dobro je da se rađalo, nisam zbog toga samo intervjuisao. Jer ona je, pored toga što je ono pravi primjer srpske majke, ona sjajno piše žena, sjajne su joj pesme. I to nosi. Nosi smrt svog muža, nosi rado svoje dece i to je primarno ono, to je ono, i ona bi se zahvaljivala na tome što sam ja došao da snimim nju kao neki, ne znam, reproduktivni, ne znam, ono, ne znam ja kako to zovem, organizam, nego kao neko biće koje i izvan svega toga stvara, a da je opet unutra, jer u tim njenim spotovima, pesmama učestvuju i njena deca. Tako da, u principu, istina se, ono što sam ti malo preko, možda dva razgovora ukupno ne bih ponovio i ne bih radio, na primjer. Nisam nikad u tom nekom maniru da bih obrisao, ali ne bih ponovio zato što mislim da su se ljudi podešavali u tom razgovoru i da su govorili ono što drugi žele da čuju i znači ne žive istinu. E, to je jedino ono. A ja ne znam, ja sam toliko bogat za sve te ljude koje sam sreo. Eto, vraćam se od toga, od Milana Tucovića koji ono, možda mi najviše i značio i kasnije u životu i bukvalno, eto, mi smo se čuli, on mi se javio. E, Dalibore, vratio sam se iz Istre da se vidimo sljedeće nedelje, sutra dan je umro. To je veliki gubitak, njegov odlazak. Pa jeste, ali to opet Bog zna kad koga treba da uzme. To je Vladeta Jerotić njemu jednom rekao, kad nemoj pogrešno da me shvatite, ali vama kao umetniku i slikar ostalo je samo još da umrete. Jeste sve darove umnožili, dali nama i to je to. Tako i Matija rekao na onoj večeri njemu posvećenoj, da mu je samo ostalo da se dobro skoncentriše i da umre nakon reči koje su mu uputili prijatelji i publika koja je došla da ga sluša. Jeste, jeste, Bogu hvala. Ono što je dobro u tvom podcastu, generalno u podcastima koji sve više preuzimaju, kažem, medijsku scenu, jeste činjenica da ljudi tu mogu najčešće vrlo opušteno da odgovaraju na pitanja koje dobijaju, da ne moraju da se ograniče vremenom, a opet jesu nekim vremenom ograničeni, ali nisu toliko ograničeni kao kada nastupaju u nekoj televizijskoj ili radijskoj emisiji koja ima svoj format, koja ima svoje trajanje i koja je vremenski ograničena. Ovdje lagano ulaze u odgovor na pitanje i onda je tu teško izvući iz konteksta bilo šta, jer on ima vremena ili ona da odgovore. Pretpostavljam da je tako i u slučaju građanskog novinarstva. Ja čak i ne volim to. Mislim, ja mislim da po definiciji nekog podcasta ovo što ja radim i nisam podcast. Jer evo sad će tvoji gledalci da vide mene na kameri, a u mojim razgovorima se ne vidi. Ja sedim iza kamere i ja sam, ja to se volim da nazovem, da radim svoje vrsne portrete svojih sagovornika. Da ja nekim samo povremenim pitanjima povuče neku liniju, neku nijansu u kom smeru želim da idem, da bi taj čovjek dobio svoj
oblik, da kad bi prepisali neki transkript, da bi to moglo da bude solidan scenarijo za film, tako se ja vodim. I onda, a forma podcasta traži i od onog ko vodi to da iznese svoje mišljenje, da učestvuje u nekom dijalogu, da, a ja generalno ne volim ni pretjerano, ni kad sedim sa ljudima, sa prijateljima, osim ako nije traženo od mene da jasno nešto ispričam i da kažem, ne volim pretjerano da iznosim neko mišljenje, jer niko se nije spasao mišljenjem, opet se vraćam na to. Bogu hvala, zato i gostujem samo kod tebe, jer mogu da pričam o tome. Jer svaka priča neka pretjerana izvan spasenja, i mislim da i sa kumovima, prijateljima, jako je dobrim. Sve preko sat i po vremena nedeljno vodi u praznoslovlje. Evo, uzmi, probaj, uključi diktafon pa vidi. Otvaraju se teme koje nisu... A nešto ono što niti, to smo već pričali, pa kao ja, žao mi ovo se desilo. Baš sam rekao jednom prijatelju, jesi ti video neka čovjeka u žalosti? Jesi si video sebe kad ti umre otac? Sad ti nije žao, nego si samo dok si pomerao palac naišao na vest da je poginulo 10, sljedeća vest da je povedio Đoković, sljedeća vest da je, ne znam, neko kupio novu kuću. I to prosto meni nekako, mislim, svaka priča izvan, da na kraju završimo to na liturgiji, na priči o spasenju, mi je suvišna. Ali opet ne priči, nego svjedočanstvo. Zato kažem, to i Ultra Trkač i ovo kasnije ljudi koji sam snimao kroz Građansko novinarstvo, da je nešto najživlje što postoji na ovim prostorima. U kojoj meri se to na tebe reflektovalo? U kojoj meri si primetio da tvoj odnos prema ljudima je drugačiji, da sam sagledavaš više, da zapravo ti čitaš najbolje intervjue tako što praviš emisije, odnosno čitaš one intervjue zbog koje bi kupio neku štampu ili neke časopise, da ih zapravo ti praviš da čitaš ono što bi, zapravo slušaš ono što bi mogao da čitaš tako što bi kupio neči intervju. Pa šta znam, ja sam uzrastao u sve ove ljude, pogotovo uz Trkače, ono, sad, evo, kroz neko vreme igramo i taj špicoš od sredom, gde igraju deca i devojke i sve, sad, možda nije vezano za Građansko novinarstvo, ali jeste. I ja sa tom decom budem veće dete od njih, mene ponese, baš mi skoro brat od tetke koji je na Malti pisao, kaže, brate, oko pre 25 godina, jedini ti, ono, vrištiš, dereš se i psuješ, ono. Pa rekao, jeste, ono, dobro je, radost, ono, šutnem, omašim go, vičem go, onda mi juri pola dece, nije go, promašio si, pa onda si posvađamo. Bude jako fino, ono, treba se radovati. Onda sam uzrastao, ono, s početka kao i svaki, slava Bogu, Gospod mi sačuvao da nemam previše, nisam dobio previše pažnje. Sve smo ovo morali sami da izgradimo. Nijedan fond, ništa. Doduše nisam ni konkurisan u grešnim dušu. Nikakve donacije, nikakav novac, nikakva prevelika pažnja. Čak smo bili trn u oku prvo trkačima, jer kao kakvi su oni trkači, ne znam, imaju po 100 godina, 100 kilograma, hodaju, ne trče, za koji vam je pace na trci od 100 milja i tako neke gluposti. Onda kasnije i ovo za novinarstvo, ma, ovo je neka popovska desničarska priča, i odmah me otpišu, što je i dobro. Možda i onda nisam dobio to gde bi ja možda mogao da uzletim, da pomislim sa nešto bitno, tako da me Bog tu sačuvao. A kroz Trkaču, opet se vraćam, sam postao mirniji, prestao sam da imam očekivanja od ljudi, ranije, ali mlad sam bio, šta znam, ja sam kao apsolvent sve ovo pokrenuo. Takav mi je temperament, sve hoću i odmah, ja i danas hoću sve i odmah, ali neću od Save da i on to hoće. Sad ja mogu i da preturim ovde pre sve po studiju, da uradim, ja te neću tražiti ništa od tebe da mi ti pomažeš. Ako hoćeš, super, ako nećeš, ne moraš. I onda kako sam se ja, koliko je moguće, primirio, tako je krenula neka blagodat da deluje. To stvarno, ono, ja ne znam, ono, baš je čudo, ono, stvarno moj život, ono, sve što mi se dešavalo, vezano i život ljudi koji se uključe u mene je Božje čudo. Baš Božje čudo. I sad malo pre si pomenuo decu, sećam se kad si imao neke teške ispite, a blizu je bilo igralište kuće, onda bih ja u pauzama odlazio s njima na teren, odnosno oni su već na terenu, igraju se, a ja bih tražio samo da branim. A oni nek igraju između sebe, da se u toj njihovoj radosti, što kažeš, nekada i svađi i priči, zapravo njihovim razmišljima čovjek opusti i da zapravo mu dođu brojne druge ideje šta može da uradi, kako da popravi sebe, da bude bolji, da se u njihovom odnosu u kome je danas u pet minuta i svađa i radost istih,
učesnika zapravo nađe odgovor za svoje neke razmišljenje. Pa lepo i kaže tamo u Evanđelju, ono, ako se ne okrenete, ako ne budete kao deca, nećete ući u carstvo nebesko. A evo sad je Rada Nestorović, kako se intervjuje, su pojena lepo rekla da je ikona najsličnija dečijem crtežu. Jer dete kad crta, ono hoće sve da ti prikaže. Nema percepciju razuma da sad, e, pa ovo nije realno ti vidiš. Ako je meni realno da vidimo slona u bataji, ne znam još nešto, to, ja, to će dete nacrtati. A eto, Građansko novinarstvo, prijatelj veliki Igor Škero ovaj, iz Trebinja, pa sam ga intervjuišao, pa Ratište, pa Trebinje, pa ovo, pa ono. I ja sad svakoga pitam, pošto mi je ono nezvanični duhovni otac bio Atanasije Jeftić, pitam za njega. I kaže on, apropo duha ljudskog, kaže, bilo nam je važnije da Atanasije nas obiđe na tom ratnom položaju nego da nam pošalju ne znam kakav ono puk ili bataljon vojske. Jer on u sred ratnog stanja taj šlemove, postavlja goliće, daje loptu, kreće odmah da se igra fudbal tu na liniji gde se ratuje. Kaže, on šutne metar pored, viče, go, trči. Niko ne sme reći da mu kaže jer mi je vladika. Ali je zapravo njegova poruka, radujte se ljudi, radujte se i kad promašite. Nije to najstrašnije što će vam se desiti u životu. Kako deca reaguju u to vaše druženje? Da se osjećaju da su malo onako sa odraslima, pa to sa njima pažnja posebno ukazana? E pa fino, pošto ja svu decu tretiram onako i da su iznad mene, ono, jer zapravo i jesu, jer žive u naprednije vreme. I onda, a ta moja neka i možda usiljena neki put agresivnost, mislim da im dobro dođe. I onda zanimljiva je priča sad ako ne dajem. Ovaj, ne dajem. Irina Vojvodić koju sam isto intervjuisao da bi kasnije njenih petoro, jedanestoro dece počele dolaze kod nas na treninge i ajde sad Maksim, Jovan, ovaj, Marta, Teodora, oni dolazi na taj špicošut. I sad Maksim i Jovan su dva posljednja deteta, tiha, neprimetna, još slabije jedu i onda ja galamim, ajde, mora se borimo, ajde, neću da izgubim zbog vas dvojice, ajde, bitno mi je samo da ja pobedim, malo ja tu i preterujem. I onda su oni trebali, kako idu na klavir jedan i drugi, trebali idu na neko takmičenje. I zove nastavnica klavira Irinu i da kaže, eto, ako oni sutra ne urade ništa, ako loše prođu, nemoj da se uzbuđuje. Opravo nešto meni čudno i strano. I sad ono je to njima prenese i kaže, Irina meni priča posle, kaže, ja sedim i gledam ih na retrovizor. A kaže on, šta? Ja ne razumem, što kaže Dalibor, šta ću da idem tamo da učestvujem, a da ne pobedim? Maksim, pa da, idemo da pobedimo. I oni stvarno pobedili. E, to je suština. Mislim, nije ni bitno da će pobediti, ali bitno je da stvarno se potrude, da vidimo da nam je stalo. Da daju svoj maksim. Da se naljute kad gubimo, ako nismo dovoljno trčali. I to je cela suština. I mnogo su napredovali, mnogo bolje igraju. Čak i devojke koje nisu imale veze sa fudbalom, špicošutom, su napredovali kroz vreme. Jer opet šta nam pokazuje da kontinuitet u bilo čemu daće rezultat. Apsolutno, apsolutno. A predavanja građanskog novinarstva? Pa to isto gledam da kad mogu, koliko mogu, spojim nešto šta mi se otvori, ali u principu Gospod mi otvara sam i daje na tacne ovako, evo ti sad možda bi mogao ovo, možda bi mogao ono. I u principu, slava Bogu, sad u sklopu crkve sa tog Trifuna da idemo tu na groblju, Topčiderskom, otac Vasilij mi je blagoslovio, dao mi je prostor kao samo ti ono postavi tamo radi, pošto preko zime ne bismo mogli, preko leta smo ajde u našem amfiteatru, u našoj UTS bašti, ali preko zime ne bismo mogli, ne bismo imali gde. I onda, Bogu hvala, ono, svake gotovo dve, tri nedelje imamo po jedno predavanje. Bio nam je sad Dragomir Krivokuća, glavni arhitekta na Hilandaru, on nam je pričao o obnovi Hilandara, bila nam pre toga Ivana Dimić, ona je pričala o svojoj novoj knjizi, ne usetim koje, pre toga su nam bili Prota Golijan i Medenica, to je događaj, to je stvarno događaj, to rekao bih da mi je krivo što to više ljudi ne može da oseti, ali što se kaže, ne treba bacati bisere pred svinje. Ovaj. I nije mi krivo. Mislim da ti ljudi, sad ljudi to pogrešno tumače, to bacanje bisere pred svinje, u smislu ne da je neko sad svinja tu ili da je nešto biser. Jasno, jasno. Nego treba prekinuti svaki razgovor kada vas neko ne sluša. Treba prekinuti svaki razgovor ako vas neko prekida. Jer to nigde ne vodi. Mi opterećujemo tog drugoga, a mi se trošimo nepotrebno. Tako da, eto, to sam blagosloven, stvarno, što ono, Prota i dan danas, onako slep. I to traži dodatni angažman, da odemo, doktorka ja po njega, po njegovu suprugu, pa eto. Ali meni je to doživljaj. Meni je sad, tipo što ja njega vozim u jednom pravcu, što ga vraćam, pa to je,
To je takav smek sa njim, ono, još kad sam vozio tog Aljošinog Renaulta prethodno, on onako sedi, Dalibore, ja Lulu nisam pali u kolima, a tebi ovde nešto gori. Ono vraćalo neke dim unutra, rekao, protor ne gori ništa, ali vraća dim. A, dobro je. A ultra trkač, neizostavna tema, koliko je on promenio i tebe i saradnike i... I da li uopšte ljudi danas i postavljaju pitanja šta je to ultra trkač Srbija? Mi sad Bogu, jasno šta Bogu hvala ne postavljaju. To je najutemeljenija zajednica koja, evo sad, Sao, ja kažem, da napišem tamo na grupi Sava, prijatelj, seli se. Adresa ta i ta. Pojavio bi se sa kombijem 10 ljudi da te isele, da te premeste gde treba. Ali tako je za sve, ne samo što ja napišem, znači jer tu neko ne iznosi nešto ako ne treba. Ne znam, evo šest puta smo bili u ispostavi Svetog Save dole u Ovčarsko-Kavlarskoj klisori. To je prosečno, oni kažu, možda 2 tone po jednom našem dolasku da mi iznesemo gore do na pola planine. Znači to je tehnički zahtevno i sve. Ajde da kažem i da je pola od toga, ali opet je mnogo. E sad, šta je tu najlepša slika meni? Što je prošli put bilo sigurno 10 dece manjih od 5 godina. Koji u Rančiću stave jednu ciglu i tu jednu ciglu iznese. I šta je tu jako bitno, ja to forsiram, da se svaki put kaže koliko su oni bitni, koliko su oni, kažem, i cool, i da su, koristim sve moguće termine ove savremene, i da su u gasu, i da su gaseri, i da je to zapravo pravo gasiranje, da to ostaje u večnost, jer mora se obraćamo, ne možemo mi sad, ja slušam to, ono, ja sam to par puta pričao i sa nekim, da kažem, i vladikama i sve to, po meni mislim da je pogrešno kad neki sveštenik se ne obraća ovim prvim redovima, dečici. Ne mora uvek, ali svedi ga malo, kaži mu, brate, ti si odstavio sad i po vremena. To je velika stvar. Reci mu šta je. Reci mu da je on, reci mu da je Gospod to rekao. Recimo da je Gospod bio stolar, da ne mora bude influencer, da ne mora se snima za TikTok. Recimo te neke stvari koje, recimo da si ti bitan, da ti što si, ja svojim šampionima, brat rođeni ima 3 klinaca. Ja njih ono nosim stalno, pomažem ih sa nečima, pa pijemo bogojavljensku vodu, to je tajna voda koju je Čiča doneo iz posebnog manastira, pa kad se pričestimo ja izađem i glumim Hulka. Pa jel nije tako? Jest. Ne moraju da vide to. Moraju da vide da si ti moćan, ali ti stvarno ne moraju, ti u tom trenutku kad se pričestiš, sad se vraćam na to, ti si svet. Sad sledećim trenutkom, udahom vazduha, ti više nisi svet. Ali ja njima hoću da predočim da je to najbolja super moć koju oni mogu da dobiju. Jer tamo i lepo kaže, vi koji se u Hrista krstiste, u Hrista se obukoste. Znači ja dobijem božanski plašt na sebi. I to mislim da je bitno ponavljati, mislim da je bitno, ali dolazi mnogo, mnogo dobre generacije. Jeste i činjenica da postoji veronauka u školama i da se oni uče nekom redu i da našim životom u zgradama, u stanovima su se mnoge domaćinske neke navike zaboravile, ali odlaskom u crkvu je to sačuvano, to je riznica mnogo čega dobrog, da se to čak i ne može ispričati, pa sad ne znam koliko ljudi da priča čega je sve crkva i manastir riznica, ne može se ispričati. Prosto je to neopisiva jedna stvar. Moramo mi prvo, ja sam skoro iz neke grupe izašao, neki kao intelektualci, ne znam nijako me je tu ubacio, i zašto sam ja neko loše pričao o par vladikama. Meni je to tamo kaže, ako i vidiš da je neko tvoje sabraće učinio loše, gledaj da ga pokriješ. A druga stvar, to je i ovi što idu u crkvu, što zaboravaju da je crkva lično Gospod. Da to nije Sava, da to nije Dalibor, da to nije episkop Petar ili ovaj ili onaj. Nego lično Gospod. I sve što ne valja u crkvi, to nije crkva. To smo mi. E, to su te neke stvari. A ovo što se baš lepo Živojin Rakočević u razgovoru koji mene rekao, da će crkvi ponovo biti trgovi odakle će krenuti promjena i to nešto, neki taj novi talas koji će obnoviti i vratiti nam sve što smo zasluženo izgubili, verovatno. Pa i činjenica da kada sada provodiš sate gledajući loš sadržaj ili čitajući loš sadržaj, ti nećeš, koliko god si jak, biti zbog toga bolji. A ako provodiš sate i vreme u kvalitetnom druženju, u kvalitetnom sadržaju, čitajući kvalitetne stvari, sigurno će ti pomoći da budeš bolji. Prosto, a crkve su mesta gde se takve stvari rade. Samo dobar, kvalitetan sadržaj. Samo da činjenica da 2 sata na liturgiji se stoji i sluša reč
i razmišlja o tome, učestvuje u svemu tome dovoljno da, da menja neke stvari. A pazi, čak i tu da nam se ne sviđa nešto, ima ljudi, pogotovo prva ta blagodat, pa uđeš, pa ti ovo primećuješ, ono, kao što smo svi mi primećivali. Ali mi u tom trenutku oponašamo Carstvo nebesko. Pa možda i do nas. Da. Ja sam to, možda sam ti pričao već jednoj emisiji, pa me zustavi odmah ako sam ti pričao. Ako se sedi. Imao je neki, tu dolazi u crkvu, gde sam ja išao ranije. I ta izgovara nešto za sebe, neke molitve, ono, i mene je nervira non stop. I jedne nedelje nema njega. I ja rekao, dobro je ono, kao sad, ja sam fokusiran, ja slušam, nema ga druge nedelje. I mene je, brate, bilo ozbiljno sramota. Da sam ja poželeo da tog čoveka nema više, na brodu, sa mnom. I normalno, on ko zna gde je bio, posle treće nedelje on dolazi, i sad ja hoću gestom da mu pokažem kako mi je drago ono što je on tu, naravno on me odjavio, onako nije me ni primetio, i on je opet nastavio to da govori svoje. Ali šta je stvar, tako kad je on govorio, kako me, onako, Gospod koji me udario čvrgu, ja sam nešto bio tad u nekim idejama i moram posle ovo, moram posle ono, i prođe cijela liturgija, ni kupanj sam stajao. I ja onda kažem sebi, pa čoveče, dragi, pa ovo je bar pošten. Ja sam moralan, pa ne izgovaram stvari na, ono, na glas. On bar izgovara na glas to kako jeste, a isti smo zapravo. Čak sam ja gori, jer kao ja sam tu uštovljeni neki pravoslavni koji je to odćutao je cijelu liturgiju, a zapravo nisam pomislio cijele liturgije na liturgiju. Tako da malo treba krenemo mi od sebe. A to je svakako uvek od sebe, pa onda redom je tako će rešiti. Prepostavljam da si i bio, prvo si bio raspoložen što je on tu, a drugo, da ti sada više nije smetalo ništa u njegovom slučaju, jer si popravio. Ja pomislio, zamislio da taj čovjek, ne daj Bože, mu se desila neka nesreća. A ja sam se radovao što on nije tu. Jer kao, jel te, meni smeta nešto. A da sam istinski verujući, ja bi ušao u stanje i ne bi mi ništa smetalo. Ni ove što se vrpolji, ni ove što vrišti, kakve veze ima. A to je brod, to je, na brodu smo svi i treba da bude tako. Ima li novih planova koji bi bili interesantni gledalcima da ih čuju, a koji će se realizovati ili kao rezultat trkač, neka trka neviđena, najteža na svetu do sada? Pošto samo takve birate, nema mali. A evo, slava Bogu, ja sam rešio da ove godine, pošto na deveti rođendan smo milicija bili deveti brak, pošto se oženili, evo čekamo prinovu. Ja sam rešio da ove godine idem opet na ovu, što si pomenuo, najtežu trku kojim smo dva filma snimili. Ako Bog da mi izvuku, iću opet na to trku, jer hoću da vidim koliko ja sad dodirnih tačaka imam sa starozavetnim, pošto neko vreme pre Milice negdje mi deluje na stari zaveta, hoću da im da dopunim sad novim zavetom sve to i da se nekako posložim. To je ono što mene interesuje, mene trke ove druge ne interesuje, niti sam išao, posljednji put sam bio na toj trci 2019. Sad hoću da je prođem ponovo. I to je neki ciklus koji ja verujem da će mi interesovati dok sam živ i zdrav, da na nekih 4-5 godina idem tih 360 km i 30.000 uspona da to prođe. A što se tiče ultra trkača, mislim, ići će tu još par prijatelja, vidjet ćemo sad da ne govorim imena, ne znam koga će izvući. Yes. Ali mi je drago što mogu, što imam tu čast, ne znam, sa kumom, sa dobrim prijateljem, baš taj Aljoša koga sam pomenuo, sa Giletom koji mi je otkriće, koji je ono, čovjek. Ne da sad da ne ulazim, da neće ljudi razumeti u to, ali... Jasne, ali nema veze, ali ovi koji znaju, znaju. Stvarno su stvarno divni ljudi s kojima će mi biti čast da 5 dana tumaram planinama Alpa. Što se tiče ultra trkača, počeli smo već i ono, u obnovi smo, da kažem, tog kampa dole u Crnoj Reci, pod blagoslovom, naravno, igumana Andreja, i to je slučajno sam ga upoznao kad sam išao da snimam oca Benedikta u Velikoj Hoči. On je rekao, ajde, dođi da vidiš šta ovdje ima, možda ako ti je interesantno nešto da tu organizuješ. To je idealno mjesto za trening kamp, za moje neko selo o kome sam maštao od kad sam mali. Mi smo krenuli lagano u tu obnovu, ne znam, prvo smo dva traktorska, pune traktorske prikolice to očistili, bilo neka deponija tu. Onda smo malo po malo krenuli sređujem i već smo jedan kamp napravili od 7 dana gdje smo tu boravili, spavali. Tako da to ćemo gledamo bar 2-3 puta godišnje da odemo. Kad odemo, tu se 2 puta dnevno trenira i između toga radi svako ko šta osjeća da mu se radi. Neko priprema drva, neko sređuje kuću, neko krči vrzinu,
Uglavnom je onako neka lepa scena, a primanastiri smo. To sam sad teo isto da te pitam, mada mi nije bio plan, ali razgovori su često bez plana. Sad, koliko je potrebno i važno obilaziti manastire i pored učešća u liturgiji i svemu onome što je važno za dušu, pomagati manastirima, jer mnogo manastira ima malo monaha i monahinja kojima je pomoć potrebna. A mi često imamo isuviše vremena sa kojim ne znamo šta ćemo, a to je jedna korisna pomoć naša tim manastirima kojima bi učinili, kad je zimnica, veliku pomoć pripremajući drva ili pomažući oko zimnice ili bilo šta što je manastiru potrebno. Pa ja sad ne znam da li sam prava adresa, jer mi smo na malo mesto uradili baš mnogo. Znaš, nisam ja nešto preterano puno obišao. Eto, to što si obišao. Ali opet je to se ostvario prvo živi kontakt. Živi kontakt gde sam ja poželeo nešto da se desi, da se ostvari. Opet je zavisio od onoga ko kako svedoči. Jer nije ni to meni point, aj sad samo super, aj si iscepa drvo ili nešto. Ali ako ne damo dublji smisao o tome, onda neće se ljudi zadržati. Mislim da ljudi prvo treba kod svojih parohijskih sveštenika da tu utvrde. Može i to. Jer, evo, slava Bogu, mi smo tu, kažem ti, na Topčideskom groblju. To je crkva koja nema parohiju. Znači, koja nema svoje parohijane. Ali tu je pokojni prota Dejan Dejanović došao, takav je čovjek, da su ljudi došli sa njim za Hristom. Znači, ne za njim. Kojima je on pomogao. On je organizao predavanja, on su pokojio dao 2014. i 2015. godine. Slava Bogu, evo, sad smo mi došli tu. Evo, sad ćemo za Svetog Trifuna da im pomognemo i njima da organizujemo slavu. Ja sam odmah rekao trkačima, svako ako ima nešto donese, posluženje, pite, ovo ono, uključit će se ljudi koji nisu možda ni kršteni, da donesu, da daju. Zato što osjećaju to. Nama je neko dao tu gostoprimstvo, nas je dočekao. Ima, da kažem, crkava, što ja mislim da je pogrešno, da ljudi ne znaju ni ime svom svešteniku, a idu tu u crkvu. Ovdje sam ja doživao, ali to je opet, takva je zajednica. Jer on, protet Dejan, je naučio svoje te parohijane koji su dolazili na liturgiju da nikoga ne puste bez da ga pitaju, a koji si ti mali? A šta si ti? Ajde da popiješ kafu. Ajde da sedneš. Pa ajde ovo. Pa što žuriš? Pa gde žuriš? Ajde da popričamo. Tako je. A ne znam, sad da imam. Ja sam išao na par mjesta. Ja razumem, velike su neke parohije. Možda bi trebalo više sveštenika da ima. Ali ne možeš ti te ljude, ono što kaže otac Rafaelo, ja sednem, ispričam i ostadoše problemi u retrovizoru. Yes. Ne možeš, mora malo, hoćemo živi kontakt. Onda kad se ostvari taj živi kontakt, ja ću sam da pitam, aj pitaj za blagoslovu preobraženju, hoćemo da dođemo da radimo trening, da iznosimo teret gore do isposnice. Tako je. Pa u Brnjaku dole. Rekao sam, mati, samo napišite 3 dana ranije, doći će nas koliko treba, šta god treba da se uradi. Ajde, sa ocem Petrom, sa vladikom Petrom, sam drug od fakulteta, pratio sam gde idu, u koji manastir idu, kako su krenuli oni u Tumane, tako su svi trkači krenuli da idu, da pomaže, da rade, posle i u Gornjak, sad smo povezani tamo, u principu jako prosto. Ajde, sastavi spisak, dođite, koliko treba, što više, nijedna slava nije bilo da nije 50 trkača otišlo tamo da radi. Svaka čast. I to je nešto što je postalo nam prirodno i normalno. E sad kažem, što se ljudi, možda i do druge strane, kad bi taj neki sveštenik ili neko bio otvoreniji prema nekome, jer ne može mi da bude, ne može bude jedan smer samo. Mora 2 smera da bude da možda ja tebe gušim malo sobom, pa ti da se boriš sa tim što sam te ja ugušio. Jer jedino tako možemo da ostvarimo neki viši smisao. Jer ima tuk, sad kako su prepoznali Ultra Trkač, pa nas vide, još radi ove snimke za Tumane, Gornjak i ovo ono. To onda mi pišu, rekao je, kakvi, mislim, svaka čast, ali, valjalo bi dođu, ima ovde da se cepaju drva, ono. Ja mogu, ako treba, da platimo neko najavnog radnika, ali tako da mi se, mislim, da ja nešto veličan sam sebe. Razumljivo je, razumljivo. Ali jako ružno, čekaj, ko smo mi, ko smo jedno drugome? Čekaj polako, i ti zoveš ono, mislim, ajde, to je ovo jedna izgovorila kad smo bili to. Pa kao vi iz Beograda došli nama da gradite u Čačku ovde ovo. Pa rekao, ne samo iz Beograda. S nama je bio prošli put, to je 2 puta je bio Indijac, ovaj Pantela, koji trenira sa nama. Ja mu rekao, tu je bio princ, je živeo. On je napustio sve što je imao, znači nije ga interesovala lova. Otišao da živi ovde. Tu je živeo, rekao, jedan period živeo.
i u sličnim mestima, onda otišao na Svetu Goru. I ja mu kažem, nema, možda ima još jedan primjer u svetu. Bio je prethodne godine Valeri, možda sigurno u 100 najboljih graditelja violine na svetu. I on je došao, nosio sa nama. Tako što sam ja intervjuio sa njegovu suprugu Aleksandru, onda su oni bili na odmoru, jer ako ćete s nama, idete na izlet, se penjao, malo nosimo teret, ne morate previše. Čovjek se oduševio. Znači, nije ono, nismo mi iz Beograda došli da gradimo niti sebi, niti mi u Čačak, jer to za gospoda, to kao odrednice, Čačak, Valjevo, to njemu ništa ne znači, niti mu znači Sava, Dalibor, znači mu gde je ljubav. Tako je. Hvala ti na iskrenom razgovoru i hvala na prilici da o ovome pričamo i što uvek od otvorenog srca pristaneš na gostovanje i od još otvorenih srca, ako je to moguće tako u prirodnom smislu, ali svakako u ovom gramatičku može da se kaže, govoriš o ovim temama raznim vezanih i za vaše aktivnosti i aktivnosti drugih ljudi. Hvala te, Jure. Hvala još jedan. Da je gledac, imali smo čast i zadovoljstvo da ugostimo Dalibora Daničića.